ugledao ovu rupu i tako mene zovno. Če, ovo rupetna, ovo nisam vidio nikad. He. E, sad ćemo vidjeti ovaj, e, sad ćemo. Ovo je stvarno veliko čudespa. Nalazimo se u Gornjem Vakufu Uskoplju, kod Mirsada Zuluma, Mirse. Pa, Mirso, evo, zvao si me, odnosno tvoja supruga, da prikažemo nešto javnosti, da neko pokuša i dati možda i objašnjenje ovdje na plantaži lješnjaka, desilo se nešto. Ja ovo nisam imao priliku vidjeti. Ma nije niko. Pa, ja. Ne znam da je kad si primijetio ovo, šta je bilo? Pa onaj dan, koji je dan bio, ponedjeljak, utrak, kad smo prskali lišnjaka, ono, sin mi prskao lišnjaka, kad je ugledao ovu rupu i tako mene zovno, ja stricao tamo voćke i kad smo došli, še, ovo rupetna, ovo nisam vidio nikad, je. Što kažeš. Koje je dubine ovako da je? Ima, sad smo mjerili, ono, ima 3 metra doli, ima još doli. Dvuk, do vode je 3 metra, jel? Pa je, ja, doli. Je. A ima koliko? Još koliko doli, najmanje još možda 3 metra dubine, jer doli je još zemlja sada i... Mm-hmm. Evo, vidio se sad kad smo ubacivali one kamenje, koliko je doli... Jeste, propada jeste, i koliko ja. Propada doli kamen i sve to. Ovo ne znam, ne znam. Puno je pitanja sad ovdje, otkud ova voda unutra. Man, nemo cic. Nemam pojma, vidiš. Isto da je kopano okolo, vidiš ti. Pa to sve vidiš, pogleda. Isto da je ono uzelo, pogleda ono. Ono jer ako skontaš da je vode dole metar u dubina, da je ovo visoko 3 metara, gdje je zemlja, ta je moguće da se slegla sve dole? Slegla se dole, slegla se sigurno dole još, koliko još ona dubinije dole ima. Ajde je dole, ajde, sve mi bilo jasno, znaš, vama dole gdje je ravnica. Mm-hmm. Ali ovdje, nema ozgor voda, to jedino sad kad padaju kiša, pa ozgor voda. A šta je to vodi, ali ovo... Ja vam ne vidi se nigdje ispod da je potkopano. Ma nema ništa da ono izvira. Kažu da je pozemna, morala bi izvirati ono, one žuborčiće, što kažu i to. To ti kaže, ne znam, ne znam. Vode. Ma Boga, pita koliko tu i treba će i... Duboko je ovo. Ma duboko je ovo, ma ima 10 metara sigurno, bolam. 7 do 8, tuda, je, ha. Vidiš ti, evo. Ha? Treba će toga, čovjek. Vidiš sad kad je bubnjima, evo. Čudo još. Ma ja? Da se vidi ono... Ne mereš biti pamat, vidiš ti kako je ona skroz, pogledaj. Isto da je, da je ga uzo, pa ga ono sitsko, vidiš. Jest, jest, no. Jest. To ne znam, ne, ovo ne znam. U mene isto si našao tamo još kad je imao u Srbiji, isto, no, baš gledali smo ovako isto, a tamo je polje. Ne znam, ne. Ja, eto, puno ljudi je čulo za ovo, a nije niko dao objašnjenje. Ma nije niko, je, stvarno jedno... Kada ti ono, pridnu ono, za novu godinu kad je bilo fino štricali, nije bilo ništa. Znači, eto, januar je bio fin, ono, i februar je vidio se fin bio, ne znam, ne znam. Jer nije bilo toliko kiša da je sad, da je non stop kiša padala, na primjer, da bi to i... Ja, ali nema razlike, evo, nikakve u odnosu na ostale voć, ostala stabla. Ništa, baš ovdje se desi. Evo vidiš, ovdje tačno tkanj, ne znam. Ne znam, u komentarima će sigurno neko javiti da proba objasniti kako ovo. Jer evo tu... Jedino stručnjaci to, što oni ti... Da zemlja propadne... Pa ja, da ovako, je, na primjer, i kad rekne neko, kaže, nema Boga, ma kako nema, bolam, vidiš, šta mora uraditi, je. Ima i kaže, a kaj ja ne vrijem, je, ma kako neš, vjerove, pogleda, je. I ima, sad ide kroz nju ovo ovdje, jel da sistemo najedna na zamrznavanje? Pa ja, ovo je zamrznavanje, ma to tek u 7. mjesecu, kad su vrućine, pušćamo vodu, znaš, da... Yeah. I vidiš to, ti žila eto. Dole da se vidi, pa ja vidiš, pogledaj. Od lješnjaka. I da ga nije uništilo, ali evo... Ništa, eto, pogledaj. Znači, evo, Ivaj dole, vidiš, ali Ivaj tu, kako je sa nagoj, sve, kajem ti... Man, treba će ovdje... Jest. Kamenja i kamenja. Da, stvarno je, hej, ovo je stvarno veliko čudespa. Kako nije, ovo je neviđeno, čovječ. Neviđeno mirno. Eto. Evo ide još jedna tura kamenja, pa ćemo... A,
nastavi dok malo se još i to pobaca. Da vidimo će li što se malo... Ma ne, okay. Isto da se baci u nedogled. Ma je, ovo je... Sad ćemo ovu veliku probat da vidimo. Aha. Sjo, hajde ovu veliku probat. A? Dobro je. Što sam bolam tovariš ovo? Jel? Ha? E sad ti dole proba je, ili haj, ako još stavije strane vama. Samo nemoj upesna. Vasta neće. E, hajde. Da je, bac. Čuje dobro, ma ne čuje se jedno. Ma nema, ovo je stvarno, ej. Ček, ček. Ne se čini da ovdje čitav dan će se baca. Ma nema, pogledaj. Ena, vidi se onda malo kamen. Čuje se onda možda blata, ha? Malo, ja. Malo. Ali dobro, znaš to, ako ono ovako sad, ono kad je opet će ono slegnuti. Yes. Ono će slegnuti opet. Ima neko će dati sigurno objašnjenje, vidjet ćemo baš komentarima. Vidjet ćemo. Ima ljudi i ti možda ovo. Tu stručnjaci. I svake struke pa ja, gledaju, jes. Pa jes, oni baš gledaju ono sve, ono, što kažeš. Sad ode po novu turu. Pazi, pazi, pazi. Moj. Pazi, bo. Nemoj rikvet. Da ne bi. A evo da spomenemo sad Mirsu, ono glavno. Evo, čudimo se sve šta je, kako je. Vidiš, ti obrazuješ, ti radiš oko ovi voćki. Šta da si u tom momentu bio ovdje? Evo, to je znači tu hodaš kad pa obrađuješ voćke. I ne do Bog, vidiš, ti mogu upast dole. Pa. Ali eto, velika sadaka. I sam da budeš, evo vidiš ti. Pa to ja. Ko bi se spasio, ma ne bi niko, ko bi te čuo. A ne, nemaš odavde ni izaći ni. Ma šta će blato bi dole u čiji. Ma kao nema šanse ni popeti, evo je žile. Ma kakva, a joj. To stvarno, ne znam. Ne moraš nikako biti pametan, jebo. Hm. Pa Boga ne. Što kažeš, stvarno ovo. Yeah. A ovo je, vidiš ti, majka priroda, puno će i biti drago i vidjeti, evo, stablo. Ješ, koliko je otprilike staro ovo stablo? Ima, ja mislim, 10 godina ovo. Ja vidiš kako dole pruži 10 godina, žile. Vamo smo gore, ima ovo gore, možda 3-4 godine ovim gore. Vamo gore što smo, kaj ima vamo isto što smo posadili, još on je manje, znaš, ali svi su obilježili, znaš. Šta priroda može? I vuci. I koliko je čovjek mal, vidiš ti? Pa ja. Samo u odnosu na jednu malu rupu, koliko je čovjek mal, Mirs. Ja. Eto. Što kaže, pogledaj. A kamo li zemljotres i kad skontaš? Ja, eto, jutro se kaže ubio zemljotres. Jest. A ja. E, da smo jutro došli, da smo vidjeli, rekli bi. Ja, bilo bi od toga, jest. Ali eto, prije smo došli, pa... Kajem? Moj, Mirs, moj. Ne, ovo mene kaže, sin kad je onaj prsku, kajem tviće, kaj ima kaj neka rupa, kaj isto da su pas. Kad je on došao, kaj je baba, aj vićeš, kaže rupetne, kolika je. Kad sam ja došao, hej, mati, ne mraš. Srećam, stvarno, mjeseč, hej, Boga, srećam, mjeseč. Boga mi, što kažeš, pogledaj ti. Pa. Hoće se uspjeti spasti ovo stablo? Ma hoće, samo dok se naspije, ono, znaš, ono će, jer žile su zdrave, vidiš, nema, to je, jer vidiš, žile su nisu oštećene, što kažeš, ali čudim imena kako je nije povukla, na primjer, ta da, sila, dole, na primjer, to, pa Boga mi. Pa jest, jer malo je se nagijelo ovdje. To, evo, vidiš ti, on je jes nagijeti sve, ali kajent, kako nije ga, jel, ali vidiš ti da dole nema kamena, ništa, je, pogledaj. Sve zemlja. Da je to sama zemlja. Ali da utone toliko od jednom 3 metra, ajde da je metar, a vidiš koliko je to pa to ti kažem. Jer evo, kad stojiš dole, to je čvrsto, tvrdo, da ona propadne toliko pa to dole. Ne znam, kajem te. Vidiš, čudestvo je. Pa neko će možda imati objašnjenje za ovo, baš me zanima što li je ovo. Eto.
se desilo. Sad može biti od voda, ali... Ali nema, je moć varno, jel ne? Nema, ni dobro je s vama dole, kad vidi kiša ono pada, jer dole sva sa voda ono, na, slegne vamo dole, ali ovdje ne, vidiš da je suho skroz, ne, ne znam. Svašta. Šta ako kiša pane, šta je tu ozgor malo što kažeš, ne znam. Prirodni fenomen. Jest, ovo je stvarno, hej, jer da je pozemna, moralo bi ozdoli izvirati, što kažu. Opada već. Šta je ovaj ovdje rodio ili? O, nije, to je onaj... Lajski? On lajski, ostalo, oni suhi, znaš, ostalo, vidiš. Ali eto, pravo je dobar, reha je bila dobra, znaš. Aha, misli, bit će dobra godina. Pa trebala bi biti tako, hej. Ovako, svake nam godine reha dobro rodi, ono, i lišnjaci, ali ne znam, nešto ga ubije. Eto, prskali smo, kajem ti, pred novu godinu, ono, isto smo prskali protiv ti smrzmrtine i te baja i svega, i, i utrak, isto smo ga prskali, isto, et kajem ti. Je li dobra godina bila prošla za lješnjake? Slaba. A. Slaba skroz. Bili su oni rodili, ali si od jedan put i... Nešto, ma je. Da. Ja ne znam šta je, kajent, ne moraš biti pametan. Moj mir samo, et. Et. Ovo je opomena da ima viša sila i... Jest, jest. Sigurno. Jest, što kažeš, nimalo ga više, nikoga ne poštiva, svak ga mrazi, znaš. Zavis, ljubomora. Zavis, na sve to je. Znaš kako ti u nas, samo zna svi kukat, Boga. I samo dođe, kaj je ovo, ono, ono, pa... Zdrav, prav, daj mu pomoć. Jest, jest, to je tu. A vidi tebe za suko rukave, vidi ma, sina. Ma, hej. Što kažu, kukav ovo, kaj je, pa jebe, državu nema, pa niti je ni prije država pravila kuće, Boga. Je, bravo, bravo. Pa ne, Boga mi, hej. Kako je taj kamen natovario, vidi? A, vado, Boga. Ha, što su ovo? Jeli? I što kaže, samo kukaju, kukaju, hej. E, sad ćemo biti ovaj, e, sad ćemo. Nemoj ba nam sam nike tovariti. Što? Ili ga samo jest, ono ovako i onda. Pa to ti kažem, jebo. Evo vidiš ti. Već se čuje ono da udara dole. Dobro je, ali vidiš što se ne vidi. Ne vidi, kako im. A vidim ja tebe i na pijac često, nisi ti samo ovdje. Pa jesam, radim sa onim prićima, odlom, znaš. Boriš se na sve strane. Sa njima, onaj, evo vidiš oni, na primjer, ti priće. Znači on posadi 15, skoro 15, 16 dulma luk, onoga kupsa. Mm-hmm. Posadi luka oko... Vidne oko, nekad vidne 7, 8, 9 tona, razumiješ. I stvarno se bori i on i ženama. A žena mu je bila građanka. Udala se na selo. Ali pripatila je sve. Znači, što ona kaže, mora se raditi. He. I ne kukaju, na primjer, bori je seno. Sad su kuću završili isto u uvolicu tamo. Selo je, selo je. A et, kajem ti, stvarno se bori, eto ove će godine i posaditi toga, onoga, kukuruza isto, ove godine i neka luka i sve. Neka nama sela mirso, hej. Mađa, hej, pa što kaže onaj u Sarajevu tamo kad smo mi baš aj, ovaj gonili kups i vi će ovaj ti baš taj gazda što je vele prodaje ovo, kad je jedno samo mora poljoprivreda ostane, ništa više ne mere. I tako ti uvijek bila. I prije, ja. I prije se u poljoprivredi živilo, po 10 radice, 8 radice, na primjer, vidio si, pa je se živilo. Sve više ljudi i mirso domaće proizvode traži iz sela i ne ovde, pitaju za cijenu. Ma je, jest tu, ali slabo hoće i domaće, vidim ja. Jer jabuku kad doneseš onu crvavu, kaj je što ti je crva, pa neće crvu svašta. Neće biti crva u marketu. Ne kuni gdje unu, ti doneseš crv, donije jabuke. On građe će krepat neku niću u nju. Evo, zranio sam ti ljestve! Dobro, dobro! I pa to... ja, ko je vidio crva u marketu, jel? Ma neće, bolan, hej, kaže, oh, kaže, crv, pa crv neće u svašta u nić, bolan, hej. I on traži što je dobro i... Sve ima svoje. Ma i ovo, hej.
Ježi, kajem ti. Moj Mirsa, vidiš ti. To ti kažem. Ne do Boga, laja, što je to moj. Ne mre, bolan kajem ti. Ne znam ovo stvarno, što kažeš, čudestvo. Veliko je ovo čudestvo. Eto. Ma, treba će ovdje kajem ti. Let polako, jebim, matez. Pa jak, ne mreš. Sad... Da more se kanjati traktor ovo, ali ne smije, jebi mu, morao bi opet ga neđi stovari kad bi kamen dovukli, znaš, pa, jopi. Pa moramo za 3-4 dana zar natrpati. Zatrpati je, ja. Kaže, eno, vidio si ovdje, kaj ja da mi otići u Njemačku. Ovdje u Njemačku, vidne jedno 5-6 dana ili 10 nekako izdrži i vrati, šta se vrati, kaj tamo se radi, pa šta si ti mislio, bo? A pa di su te pare, Bog te, ko će tebi dati da se ne radi? Pa Boga ne. Ja, a evo sin isto neće da ti ide, jel? Ma neće, jebom. On je ovdje radi. Evo mu čura mu tamo isto u Njemačkoj, dao mu neke papire da to je pogona i to. Ali, viš, ovdje, eto. Neće iz rahatluka, neće od roditelja. Pa ko će mu znat, ne. Ali eto, pojma. Sigurno moj fino i ovdje, hvala Bogu. Pa eto. Pa. Zadovoljan je. Zadovoljan je što kažeš i... Ali možda će ga nekad i potegnuti da ode. Da. A ja ne, predvidimo evo svaka godina, sad javljaju poskupljenje. Ali eto, dosta raje uvidio se, ode, vrati se, kaže, oh, jebi ga tamo se roba. Roba, ja, nije za svakog ni tamo. Ma nije, bolan, jebi ga onda dođe vamo, jebi mu opet u tu firmu. Ma ovdje opet dvoje nek radi, bolan, opet ima bolje nek tamo. Jer tamo dok stan platiš, ode ti plata, na primjer, jedna. Ja teško mogu tamo planirati, to samo dosta njih čuo ako ne radi dvoje. E pa to teško mora dvoje radi, pa ne mreš ti kažu skupi stanovi, bolan, ma, skupo, su, ma skupo sve bolan. Evo vidiš i ovdje, najednog dođeš, druga, ona cijena, sutra dođeš, ona poskupla. Pa struji će sad, kažu, poskupiti, to će ti lančano ma, ne znam, poskupljenje ovo, stvoriti, biži, sve je. Živo će poskupiti. Biži, ja, a plate, evo vidiš, vada je to... Ma oni, znaš što oni političari, oni se dignu po 500 maraka, 600, a nama vamo penzionerima po 20 maraka. I mi zadovoljni sa 20 maraka, a on nije zadovoljen. To je malo, jest. Pa Boga mi. Ili borcima kad je po mjesecu 5 maraka. Pa to ti kažem, bolan, biži jeboti, ne znam. Na godinama evo pričamo, stalno će li biti bolje, ali ne. Ma neće, bolan, pa hej. Oni samo za svoj, sve jedan se samo za stolicu bori, bolan. Jer 4 godine, hej, u onoj stolici, on je u nju nažulja. I raskine dole, i dođe, kaj, hajmo sad dole, oni koji idi, bolan. Ma jesu Boga. Promijeni stolicu novu. Nema, ovo ti je da Bog se, hej. Kaže neko, bit će nam bolje, ma neće, bolan, nikad, bolan. E jedino ako ova omladna, kad bi preuzela, znaš, da ono eto, njiha. Dobro je, pa hoće. Biće bolje u mjesecu u Limburgu, Mirso. Ima mjesec jedan Limburg. Ja. Kažu, bit će bolje u tom mjesecu. E da vidimo, sad ima taj veliki još jedan. To ti kažem, jebu. E sad kad baci se veliki dole, klapne blizu je onaj. Tamo ćemo. Sad ćemo baš vidjeti. E da vidimo ova, hajde ova, hoćeš vamo, gore će, sad ću ga tamo baziti. Da vidimo. Evo ga. Evo udari malo dobro. Udari onda sada malo. Udari tu na srednju. Ha? Srednju smo bacali. Ali, ovo, vamo. Baci tamo pa šit. Čekaj, daj vamo. Nemoj ti, nemoj vam sam jebo. Vidiš koliko vamo propada, koliko... Eno, ovdje se ugledalo. Jesmo ovdje sredina malo se ugledala, znaš, ali... Ali treba će još jebo. Cijelino. I kajem ti neće, Ado moj, za Njemačku. Ja. Ma fino ti, Ado, ovdje čim, jel le? Tako, Njemačka. Nekom je Bosna Njemačka. Ma joj, on stvarno, on nikad ono... Ja ovako njemu nekad ono sam govorio, haj bolan Nado, što neđe za Njemačku šit. Probaj, ma ja. I on ono mater rekne, kaj ja isto da babi smetam, ali ne smetaš ti, Bog te vidio. A ja gledam kako dijete da olakša u životu, da, a to ti kažem, da se ne pati. Da. Ko svaki rote, nije, ma što ga mrziš. Ma joj, ali eto, hoće stvarno,
pravi, jebi ga lako. Ima mjesto i u Rovnoj gore, pod Kalinom, u Japagama, ne znam je čuo, ima jedna rupa, nema dna, kažu. Čuo. Ja. I sve se, mislim, gore sam ti otići par puta, moram s nekim da me odvede, da pokaže. Samo da ja da ti pokažem. Nema dna, baciš kamen, ne čujem se dno. Ovako kao u nekoj stijeni, to ću isto jednom otići s njim, ja, da pokažem. Ja mislim da ima isto u gore, u Gusaru. Da ima isto, kažu, neka isto jama, kažu, da kad ubaciš, da isto dole ne čuje se. Sad ja ne znam goru Gusar gdje je ta. Ko će znat? Jer ima dosta, kažu, tako sam čuo, pa... A ne, to bejare, nema više, ne... Što kažu, ne sluša sam ni Boga, ne sluša sam ništa, bolan, i zato nam Bog daje, vidiš. Tako je, nije ovo ništa, ej. Evo, ovo je sve, evo, sve opominje. Sve opominje. Ali eto, kajem ti, sad uklin, šta, kako... Nemare, što kaviš. To je to. Eto, vidiš ti, ona je nekako propala obliku srca. Ma skruj, pa ja, vidiš, evo, ovako vidiš, kad, evo, gleda. Kad gledaš ovako, evo, sada je, što kaviš, evo, vidiš, nu. Obliku nas. Srca. ovo je stvarno, hej, čudo neviđeno, što kažu, hej. Jes. A možda i kijamski dan dolazi, bolje. Ja, ajde, znaj. Boga mi. Ma nešto ovo nagovještava, nije ovo bez ja. Propalo mirsa. Pa ja. Koliko se zemlja ova obrađuje ovdje, otprilike, znaš? Pa eto, sad, kako sam ja, ono, lješnjak, znači, ima 8 godina, ja mislim. Obrađivali smo tamo, su kajent, bila i malina obrađiva, onda su oni ovdje, ja mislim, prije su sadili krumpire, kupus, prije rata, znaš. Obrađivala je se zemlja, sve, znaš. I onda smo mi posadili ovo kajent lješnjaka i te, kad je bila ona malina i to. Eto, kajent imamo gore, u moj varonc, vidiš, jedna. Gore, ona, vidiš. Ja. Pa morat ćemo, Igor, onaj, kad... Dok prispije malo. Ono, kad prispije, ono, pa kad je uradili, ovako mogu te zoni, pa ćemo Igor otići. Ja, fina pozicija. A ni, znaš što, onaj, ako hoćeš vama bliže... A zumirao sam ja, vidi se. A, ovaj dio vam, ovi 7, od prva vam, od početka. Ima jedno 7 redica. Zemlja, ne valja. Čuj. Ne valja. Hajde tamo gdje je bolja zemlja, hajde nekako rodi. Ali vamo čim sunce ugrije, sprljaje. Malani smo trebali tonu i pol nabrati. Ali ne znam jesmo li 500 kila. Kad je ona kiša na večer udarila. I kad smo ošli isto da je nju neko spalio. To je nemoguće. Eto. Vidiš i nismo više ni mogli ubrati, pokad je više smekalo i ono, ne moraš komjer ćeš ti kupcu, komjer god, onda ne još godini imati, prodavati. I nismo ti ili nikada, ono, ostalo i... Vidiš ti šta ti sve radiš, Miso, a koja ti je godina? 60. A Bože, dragi. Et. A ne bi, a ko bi rekao, čovjek, jel da? Ne bi niko rekao da ima 60. I što da sve radiš, vidiš ti fizičke poslove. Jesam, evo vidiš, eto. Ja sam invalid 80%. Je. Ja to sam zaboravio reći. Eto. 80%. I kad mlađi neko ovako gleda mrskom ovo, ono, Boga mi se treba zastiti. Ma nije, ali nista mi nije mrsko, hej, za pare. Ja kajem, danas ćeš potrošiti 10 maraka, nije svoje, uzmet, na primjer. Uzijet ćeš bilo što. Znači, eto, za 10 maraka uzeti, znači, cijela porodica će jesti. Pa Boga, eto, uzmiješ bataka i kompira, eto, stavi, znači... Ne razmišljaš, jest. Ali kajem ti, ono dođe, kaj ja mu, ej, mać, oj, kako je se prije Bog te vidio. Ja šta? Hej. Ništa mi je, ja mislim da smo sve rekli, evo što će zanimati gledatelje. Eto. Ovoj rupi, pa ko bude... Znao, pa viće, eto, komentare, nek dođe, eto, ovako, nek dođe neko neka još. Neka podijeli mišljenje, voli pa biti i znat od čega je, šta je, pretpostavlja se da je voda, ali evo, ma, ko zna. Hej, ma kakva, ne znam uzrok, što kažu, kakva voda. Možda voda, niko ne može ni objasniti. Ma, jer nije pozemna, nije bilo kišovito, nije ništa bilo. A koliko zemlje ovdje se obrađuje, recimo? Kolika dulmaža, šta se sve obrađuje, sve lješnjaci? Ili... Samo lješnjaci su ovdje, znači ovdje su... Ima... Samo što je razlika u stablima, mlađe, starije. A ja, oni su gori, znaš, tamo smo, vićeš, oni mladi su isto tamo, mlađi su sada. Kajent ima oko 8 duluma će biti ovi lišnjaka kad sve prispije, znaš. Ovi su već, pa i vi su se obilježili, oni
dadnu nešto i ni tamo vidi koji ko kad je to tamo ona tek treća godina oni, ali obilježili su se svi znači. I to je to. Evo još jedne ture. Snimit ćemo još ovu turu i... pa ćemo se vidjeti. Reći, raj, kakav je ono bundušer. Pa jest, ovo je mašina ekstra. Ovo, imamo mi tamo mašinu za tucanje lišnjaka. Ovo su tačke na struju. Jesi ovo? Imamo mi tamo na, što nam tuca lišnjak. Aha. Mašina. Ja. Za branje. Ili... Pa ima i za branje, ima i za tucanje. Pa ja da olakša. Ali ne mre, znaš kad je branje da vidiš onaj, sve pokupi živo, hej. O, Boga mi već, onda je blato, znaš. Ima ovdje, ja. Već, vidiš tamo već tone. Tamo tone već. Čara nas. A polako, ajuj, hej. Pa jo. Vreš ti. Evo je. Ugleda se tavan za kraj videa. Ena je, ugleda koliko se, Boga. Se nabaca. Evo koliko, to je četvrti put, jel? Jest. Četvrti put si dotro. Eto, nešto više mi se zadržavati. Radite. Evo, nema. Fin je dan, sunce, fin. Jest, Boga mi, hej. Uživajte ti, tvoj sin. Et. Svaka vam čast, stvarno primjer. Imam, evo jedne. Pa ćemo opet te zovniti ovako kad vidi nešto. Hej. Ma ja kad zanimljiv. Bude braj berba. Pas, nemoj na... pa tu je to, sa mnom si ti. Čuj, 33 godine, hej, a jevi, u njegovim godinu, a tri plota sam priskakio. A babo duplo stariji, vidi ga. Skoro duplo, nije, a, nećemo. Joj, je, sidio ti. Evo ne, sidio, ne vriju, je, džaba. Jest. Neka bolje zdravlja sam. Jest. To je to. Što kažu, svi smo mi... Tako je. Evo vidiš, kajenti dole što smo ovo odbrađivali, ove, što smo stricali te mlade, vidiš. Ja dođem poštriti tobu, ali berem, ja i supruga još ovako, sin dođe. Me je pomog roditelje, berba, ti si glavniji. Ja, znači ovo dole vidiš te stricala, što je ome, ove, podmetke, i koju granu, ono, koja se dodiriva, ono, znaš. Yeah. Ne treba ga skroz sada, ja njega krešim, jer tresa se, ono, znaš, i... Jer vidiš ti mladica koliko ona izrasta i koliko ona vozi po ono pogledu, vidiš ti. To je, ima skoro metar 70. I ovo je, sad recimo ova dva da objasnimo, jedan pa, je ovaj, je li... Pa eto, sad je to reha, kažu da će biti lišnjaka, znaš, ali bilo je dobro se reha, znaš. Gledam i šumski gori su dobro i oni reha. Ne znaš koliko ima stavala, otprilike? Ne znam. Ma ima iz koliko... Dosta, jel' ve? Ma ima. Ne možeš ni prebliziti. Da ne upadnemo, djepo. Neće, zar jebuga. Neće. Evo ako ćemo, pa ćemo obaći. Ja, ma ja tam. Pripazim malo kad hudaš, aj zna, opet pa jebim, ma vid će se, zar... Hajde je ono ovdje propalo, aj ja dreku, naš. Ono, jest, ili da kaj da je od mašine, naš. Da je pritila mašina, nije. To je stvarno, tko ne znam. Jer je ustavlo ono bilo skroz. Ma je, to je što kažeš. Ljepota, bolje. Ma ljepota, bolje, ovo vidiš, stvarno ovo. Ali nema, vidi, zemlja slabo se obrađiva, slabo se ista, bolan. Ja kad bi ovako gledao oni vidio stavno pojedin kako obrađivaju ono zemlju, sve ne daju ljudi. Sve, sve manje mi, ljudi sad traži mi, da se plati, kaže, dođi mi, ne moraš ništa platiti, da se pokosi. Hej, vidio si, na primjer, hej, neće ni krave, neće ni kokuše, neće ništa jebu. A ne moraš ti, bolan, živit od jedne plate, bolan, jevo, ono mislit, i prije... se radilo i... I ti tri posla radiš, jel? Ma radim. Pijaca ovo, borovnica. Ma i cipam svi tu drva i slažem i onim da, starim ženama unosim drva i sve. A bolan. I tu, jel? Ma hej, kome su e, kajnic, pa ovako to... sad to, vjerovatno znaju ovdje u tvojom mjestu, ali evo ko bude... Ma,
htio. Zove svi, šutim. Nekad nemaš... Stić. Nemaš vremena, pa Boga mi je. E pa, ko je radnik, dobar, nema vremena i ko je vrijedan. Ma uvijek mora se zaraditi, bolan, ali kaj što ti kažeš, biš, evo ovo su nam ovi treća godina. A treća? Treća godina. Hoće li početi sad davati? Neće još? Prošle su godine ono davali, evo vidiš, znači dvije godine, reha, znači ono je bacila. Evo vidiš, ovdje je bila malina na... Jel perspektiva u ovoj grani poljoprivrede, traži li se više cijena, raste li, znaš, otrve? Pa dole, eto, kajem, ono, obremo lišnjaka i onda on tuca jezgru i dole u Mostaru. A jezgru, aha. Jezgru on prodaje, a neko traži ine i ino prodaje, znaš. Imao Bristoma, isto Ivan, on isto finu plantažu lišnjaka ima. I to ako kaže da nema lakših posla, on... on dobro je, tako... nije ono teško, što se tiče ono samo ovo dole, kad... Počme ovaj mladež, moraš onda ga štricati ove mladež, vidiš, vidiš ti šta tu fogla. Jest, ti njega moraš, ma ja moraš ti njega štricati uvijek. Ja sam to, ja uvijek za novu godinu, ono, pred novu godinu ja to obradim, oštricam i onda tamo u petom mjesecu, tamo peti, šesti, opet one mlade, naši, to ti, ali kajem ti, stvarno, evo vidiš, ne znam. Biće to dobro ako... Ma fino, hej, i ovdje smo isto ovo vidiš navadnjavanje, isto ono, stavili šlaufe, ono, kad nema kiše pa pustimo vodu i... Da ne fali. Ma ja, bolan. Jest, jest. Ma fino, vidiš, fino mjesto ovdje, sve vidiš, pogledaj. Divota, bolan. Što kažu... Dobro je pa se čuje ovdje. Evo, ima i vama ovaj najn, što je lješnjaka i on posadljeno, onda vidiš. Vamo ovdje vidiš. Koliko i on dugo drži? Pa ima, ja čekaj, lan, jel priklan, kad je, ima je 2-3 godine, ja mislim da je on, 2-3 godine, ja mislim da je. Ma ja mlađe sadnice. Ma mlađe sadnice, vidiš, na, i on, i onda je još vamo dužio, i on hoće isto. A sadio jagode, sadio on u malmec. Ma je, kako je malmec, pol, malmec, to je, pol, svaki pa, ukida. Ma nema, evo, svaki sad ukida, ba. Ta će ima ljudima, nije platilo, bolno ništa jebiti. Ah, ponadaju se ovo ono... Ja mislim ovaj što je jedan čovjek, ja mislim da njemu i lanjske, ni, priklanjske nije platio mišćini čovjek. Eto, jebun. Dobro, moj ministar. Eto. To je to. Ajde, vidimo se. Vidimo se ako ovo.